Našlo bi se sve što treba. Odmah skoče mama, tata, kada kao grom iz neba gosti banu nam na vrata. Uvek bih se začudio, otkud majici da to sprema, kad sam toga željan bio, kad toga u kući nema. Negde se to dobro krilo, to zna samo njena muka, najvažnije nam je bilo da se kuća ne obruka. Hajde, uzmi, daj još malo, jej majčino srećno lice, otac sipa, otac brani, čast i obraz porodice. Posle toga opet nema, bude dana hleba masti, al pred gostom na ispitu kuća nikad ne sme pasti. Danas kad u goste odem, pa mi jedva nešto pruže, shvatim to su bogataši i ne želim sesti duže, važno mi je, odneo sam ipak poklon stomu muka, praznih ruku ne ide se, da se kuća ne obruka. Hvala vam lepo.